Udruženje estradnih umetnika Crne Gore i učesnici takmičenja Zvezde Granda objavili su sinoć nezvaničnu informaciju da je preminuo mladi pevač Momir Lukovac, star 24 godine iz Crne Gore, koji je već na početku karijere oduševljavao TV publiku svojim šarmom, talentom i zlatnim nežnim glasom. Momir Lukovac je učestvovao u aktualnoj sezoni popularnog šova Zvezde Granda, a uspio je da dođe do trećeg kruga takmičenja. Kolege se masovno opraštaju od preminulog pevača, a javnost će ga osim po maestralnoj izvedbi u muzičkom takmičenju pamtiti po humorističnom razgovoru sa Jelenom Krleušom. Pre nego što je ova članica žirija krenuo da komentariše Momirovo pevanje, on je brzinski uzviknuo: "Smršeću, majke mi." Momire, imaš jako lep osmeh, vidi se da si opušten i razdragan. Tek si u drugoj polovini druge pesme pokazao šta znaš. Jesi, bucko si, jedeš testo, jedeš slatkiše, ali zamisli kakav bi dasa bio da smršaš još 15 kilograma. Mislim da imaš veliku budućnost, imaš divnu emociju, objasnila je tada Jelena Krleuša.